I evo nas drugari, što se tiče novog videa, druge epizode igrice Cyber Hunter, da me ne bi 100 puta pitali kako se zove igrica. Vidio sam u komentare da pitate, znači ne slušate niti gledate klip prvo minut. Tako da, evo nas u novom klipu da još malo isprobamo igricu koja je zaista dobro izgleda, dobro radi, što je glavno, radi jako fluidno, nesjecka. Baš sam ono pre zadovoljan. Pa ako volite Fortnite i prosto ove Battle Royale igrice, sigurno će vam se i ova svidjeti. Samo treba da joj malo posvetite vremena, gdje bi mi mogli skočiti. Wet Fields, Pumpkin Town, ajde tu nisam bio, ajde tu ćemo skočiti. Mada vidite, već počela zona da odbrojava, već. Majde, ja ću skočiti odavde pa ću na svoj hoverboard uključiti Nitros. I zaista super. Malo je reći da sam oduševljen s ovom igricom. I zato sam odlučio opet da snimim još jedan klip, a i dosta vas drugara to traži. Pa ajde, cepamo malo da odigramo jedan game. Da vidimo kako ću proći. Ovdje možda se ukupno 4. i 5. game. Prva 1-2 gejma je bilo isprobavanje i snimanje. Šta je ovo, neki kao spaceship, šta je ovo? Čuš muzike. Gdje sam ja ovo zalutao, brate moj, vidim, ovdje ništa nema. Ovdje se ne mogu ni popet. E profesore. Idi, traži loot, profesore, pušti. I kao što vidite, lijepa grafika, da se ponovim, lijepe boje, fino to sve izgleda. Ali glavno, osim te ljepote i to da igrica radi dobro. Bandaže, daj neki pištolj, daj nešto. Ovo je neki shotgun na ruku, ovo mi se ne sviđa nimalo. Prebačit ćemo na SMG. Može. Šta je ovo? Liberty Alpha. Neću te pumparici, to mi se ne sviđa. Našli smo Pancir 3. I kao što vidite ovdje na desnoj strani, gdje je energija i stamina, tu imate da vidite koja vam je torba, rukavice, svašta nešto, tako da. Voli otvoriti, pušti pucanje, da. SMG ammo, bravo, bombica jedna, može. Ovdje je nešto loot. Nikakav. Nemam dovoljno za motor. E, kako sam se zajebao. Ali nema veze. Da malo mapu da istražimo, da pregledamo. Pogledajte kako ovi krajevi prelijepo izgledaju. Ajmo još malo ove kuće da izlutamo. Cancel marker. Šut ga namo. Šlem može. Može šlem, nećemo se buniti. Kako rupanje? Op! Može! 3 kila! Ajmo sada da uzmemo šta treba pokupiti, tako, junače, da imamo šta je ovo, omega.
Da, dobro, Advanced SMG, njega ću uzeti. To može. Bravo, samo kupi, samo kupi. Op, moramo brzo lutati. Braća se krenula između sebe da se rupa, jer ja sam to iskoristio. Op, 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 ajmo. A moj red dot. Moraš. Ja sam mislio on gotov. Ja se zaletio ga lutamo još. Uuu, još daje znake. Još se koprcao. Nešto mi slaba ta puškica, morat ćemo preći na ovu jaču. Hilaj se. I ono što mi se sviđa u ovoj igrici tokom trčanja, kretanja, pogledajte, hila se top, top, tokom vožnje. I vidite, na desnoj strani vidi se oznaka šlem 1, šlem 1, helmet 3, rukavice 2 i patike ove šunjalice 1. Easy 5 kilova, easy, easy. Ali nije bitno koliko će imati kilova, već da malo se još bolje upoznamo s ovom igricom. Možda se još neko od vas zainteresuje za ovu igricu, pa instalira, pa bude pravo ono druženje. Tako me možete dodati, ja sam inače u ovoj igrici, znate, u PUBG-u sam Mojha, ovdje sam Mojha stavio CG. CG, CG, nešto kao Crna Gora. Pa možete me dodati, pa se možda neđe potrefimo online da cepamo, uglavnom nemojte me zvati. Da igramo, kad ćemo ovo ono, već kad se ja potrafim, kad ja budem imao vremena da igram, ja ću igrati. Tako da znate, ne mogu ja počitav dan da visim nove igrice. Imam ja i obaveza, i život, i svašta nešto. Ta-na-na-na-na. Sakupili smo dosta, dosta, dosta basic boots, dobro. Trči oko kuće. Odmah je štit napravljen. Ko me puca, vrate mili. Dobra puškica. Pogodi nešto. Kill. Dobro ga, dobro je sredih više. Može. Uff. Ne mogu da procijenim okle puca. Ovo je okretanje, top. Malo da se zabavimo. 7 kilova.
7 kilova. Tek se oni malo pucije da mi malo bacimo pogled na mapu, pa ćemo u boj. Evo vidite, znači imate kao i u PUBG, ovdje imate i gliser, imamo neko auto sportsko, mogli smo u auto sportsko poći malo da se provozamo. Jezda imam 7 kilova, da sam mogao još da jurim kilove, ali ajde malo da šedemo se provozamo u autić. Kako dobro izgleda, pogledajte, bam bam bam. Baš top izgleda, pogledaj mu fail, ne pogledaj, ludilo, ludilo. Ko to mene puca u moj auto, čoveče? Što tako? Moj, znači, sportski auto da ti tako oštećuješ. Ne može to tako. Osmi kill. Idemo dalje da se provozamo, malo da bačimo pogled na mapicu. Ima naravno nitro, sirena, ovo ono. Evo sad ulazimo u ovaj pustinski dio. Wow, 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 ovdje su neki šatori, ne? Evo, drvo slomi smo, nisam znao da se može autom drvo slomiti. Ajde, ovdje da izađemo, malo da prošnjivamo, da imamo što se čini. Tamo je drop neki pao 100%. Pogledajte kako su urađeni ovi kao... Aha. Jao! Skači, skači, zaigraj u ritmu tom. Nije loše, sine. Dva puta scope, može. Kako su lijepe ove građane, mogli su za ovo popeti, mogu. Ha, top. E, to je ono što možete da koristite kao prednost u borbi, znači ovaj visočiju poziciju, popnete se na neku od građevina i onda, znači, cepate, cepate. Ajmo dalje da malo još bačimo pogled na mapicu. Repetiraj, sine. Drive. Počeo dolje sam vidio neke građevine. Pošto nisam puno mapu istraživo, pa evo prilike s vama, drugari, da se upoznamo i sa igricom i s mapom. Kako građevine lijepo izgledaju, dobro. Druže, bez red dota sam te sredio, znači nemoj to da radiš. Ajmo, jedan kolut. Bravo. Au, puta 4 skope, to ću uzeti. Jesmo li se mi hilali? U fulu smo, samo da smo malo bolji našli. Pogledajte dizalice. 11 ljudi je ostalo sa mnom, 10 kilova. Taj je tu neđe. Smo bolji šlem, može. I jako interesantna igrica, jako interesantna. Da, ne davim puno da se ne ponavljam, zaista je vrijedi. Uf. Koliko neprecizno sa puta 4 skupom. 12. kill i odmah žuto. Vidimo šta ima ona u ovo koferče. Šta sam ja uzao, neki skup. Puta 8 skupa, nema ga nešto staviti. Dobro.
da se malo bustamo. Koliko je ostalo? 4 i do kraja. Pucive s svoje strane. Ima ovdje još neko? Tu je. Da, da! Ja i još jedan junak ostali. Više. Ojha, on! Mogu reći da je ono bio easy game, bravo majstore, gledaj, OHCG 15 kilova. I eto drugari, ovo smo fino odigrali. Malo mi čudno posle PUBG-a i ovih drugih igrica, što se tiče malo mehanike i nišanjenja, dok se naviknem, ali nije loše, evo statistika 15 kilova, neki damage, ovo ono experience, ovo ono trofeji, coini, ovo ono, eto. Nadam se drugari da vam se svidi ovaj video, malo smo bačili pogledi kroz mapu, sredili smo dosta ovih junaka i eto. Cyber Hunter, recite mi šta vi mislite o ovoj igrici i mi se uskoro gledamo u novim gameovima, novim igricama, novim videima. Do gledanja, ćao!